Čujem, zacijenim s ovom kako se priča o nju gurno, da, nasljednim ženama, da, nasljednim ženama. Da li sam ja rekla s ovom sjenom da gurno? Ti si rekla 300 puta sam tebe gurno. Stolom? Stolom se rekla sam te sklonio. Ti? Sklonio. Jesmo rešili? Jesmo ti ja rešili taj problem? Jesmo se ja i stala za stolom? Ti ja smo to rešili, ali za stolom si pokrenula ponovo taj problem. Pa šta pričaš, rekla sam da si me sklonio od sebe, alo? Alo? Ti slušao sam ja pričao. Alo, slušaj, ako smo ti ja taj problem rešili, i ako smo došli do zaključka da si istripao da mene niko nije smirio, da se ja u tom trenutku sam bio smirio. Sa, alo, pet ljudi dođe i kaže, ljudi koji su nas kamarali sa... Ona je rekao da te smirio. Čuti. Ti si rekao da. Pa ti ćeš veraš njoj na meni? Ti si rekao da. Kad? I pritom si lagao. Kad? Meni si rekao da si rekao. Kad sam rekao? Pa moram ko završi. Kad je rekla da me smirio? Završi. Pitao sam te, odgovorim. Rekla da stolom, pa ja sam se smirila tako da sam te ja smirila. Ne. Da, ja... rekla, evo, pitaća moje. Da, ali ja sam rekao ne, nisam ti smirio. Ti si meni rekao, da si njoj rekao, skloni se, ne zanimaš me, nemoj da me stvaraš, tako nešto. A malo opet si rekao, a tako da sam ti rekao, skloni se. Ti lažu. Alo, rekao sam joj, hoćeš ti citiram kako se, hoćeš sad da zovem nju. Što nije pojma što ti rekao, pojma što ti lažeš, ti imaš potrebu da lažeš. A ja lažem, šta lažem? I sad lažem da mi kažeš što si rekao. Šta lažem? Rekao si rekao, da si rekao, ne zanimaš me. Rekao sam joj, ne zanimaš me, skloni se, nemoj ti da me tešiš, tako sam joj rekao. Malo pre nisi rekao tako. Da, tako sam rekao, jel Milan usto to? Nisam mu ništa ni rekao, on je sam usto i to rekao. Ako sam ja rekao u afektu da si ti agresivan, a 100 puta pre toga je posto toga rekao da to ne mislim i da nisi agresivan, da sam ja agresivnija čak od tebe. I treba da čutiš i da čutiš i se pokušiš. Šuši, tako je mene a ne da mene napadaš. Dva put, mene niko u životu nije udario šamar, znaš? Sad mi to zamereš, jel? Ti si tako mene dva put udario, ja tebe to nikad nije životu, nisam... Ono, nisam pomislio to, ja sam to zaboravio, kunem ti se. Pa sad mi tu piše kako gure, kako gurenje, bre, ako sam tuzi pomerio, ako sam tuzi pomerio. Ja sam rekao da si mi sklonio, što hoćeš? Pa da, nakon što si 500 puta rekla sam te gure. Pa da, to neće sam rekla u afektu, tebi sam posle rekla to u lice. Pa ja sam u afektu se prodero na tebe, i šta sad? Dobro, ja sam... I? Ja sam prešao preko toga, i šta? Pa ja sam prešao preko toga, i šta sad? Ja sam stavio... Što pogledaš te evo opet za stolom? Za stolom jebri pred svima. Morala sam da... Da bi se drugi smeli, meni ljudi ovdje dobro i kažu, jebo dušo da govori za stolom. Morala sam da se desi, malo. Boli me kura za sto, bre, za njih osuđe. Kao, svi, misle to, pravo suđe, svi debili. Ne, ali... Kaže, boli me kura, konačno tužbu, čao. Daj, to je baš što ono kukulo od mene. Da, boli me kura sad. Eto, sad su dobili ono što su teli. Nasledi ste na kosku, sad smo se posvađali. Bravo, ti me i gore smo ti ja završili, alo? Hoćeš da završimo, šta? Ti meni zameraš za te gluposti, šta te boliš, pa ti ja sam rešili, alo? Alo, dečko me spiju, alo, šta će da ti zameri? Ja sam taj koji tebe gleda ovdje kao malo vode na dlanu, nikad ti ni u životu nisam to prigovorio. Niti treba, ja to... Možeš. Ja, šta? Ti, ti možeš. Pa niti želim, ja želim da te gledam tako malo. Pa i trebaš. Šta? Pa i trebaš. Ja, mi poli smo u bičmu, da? Ne, to je istina, to sam stala još, svaki put da ti to kaže. Svaki put, jer ja to nisam i ja sam... Da, ali ja to, ja ne radim. Radiš, hvala ti. Jednog trenutka da povoda da se ti zabrineš. Ne, ali... Pa naravno da ne, naravno da ne. Ne možeš ti meni da prebacuješ da tako ti je glupost. Alo, ne možeš. Alo, sestro. Ja sam promenio ovdje u životu skoro. Dobro, ja ću znam. Ja bih bio sa tobom. Dobro. Ti kapiraš te stvari. Dobro, i? Ti kapiraš... Hoćeš ti sutra, kad oni kažu sam agresija, ćeš te potvrdiš. Alo, to što ja udarim u drvenu kapiju. Kad sam ja potvrdila da rekla. Pa si mi ikad rekao da ne pa sam da jesam. To što ja udarim u drvenu kapiju. Zato što šustam u svojom. Zato što želim da ti. A što kad ja to znam? Zašto? Zato što si ti to već isprikala. Jesam, da. Jesam, jesam. Rekla sam, posle se on pita što ga odnazivo i agresivan kad se ponaša kao agresivan. Onda ustavi za tim stolom i kaži, rekla sam da je agresivan, ali sam rekla u afektu. Njima tamo kažeš to što govoriš meni ovdje, znaš?
sam agresivna, meni kaže, rekla sam, ali sam porekla. Koja je razlika kad sam sam porekla, ti nisi agresivna? Pa zato što pričaš njima jednu priču, sve ću tamo da ide da slušam, da budem osuđen slušam te debile priče, kapiraš, da sebi kidam živice, ne, niko ode u životu. Znači, neću dozvati da me neko iznervira u ovoj kući. Ti možeš jedan da mi iznerviraš u ovoj kući, mene ne bitan ni Kristijan.